Odmah u startu treba samo razjasniti da na voletima ne stoje naši bitcoini, nego na voletima stoje naši privatni i javni ključevi. Dok smo dolazili vamo, razmišljao sam kako sad na plastičan način da objasnim. Zamisli da imamo privatne, imamo javne ključeve. Ključ od ovog čamca, od ovog motora je tvoj privatan ključ koji samo stoji. Ga ja imam, samo ga ti imaš. Brata, tako je, samo ga ti imaš. A javan ključ je lokacija gde je tvoj čamac parkiran. Znači svi ga vide. Svi mogu da pristupe toj lokaciji, da ga vide, recimo on je tamo na ali ne mogu da ga vidi se sa keja čamac. Svi mogu da dođu ovde da vide i ovo što je dobar bit čamac, bracin čamac, ali ne mogu da ga uzmu, ne mogu da upale i da odu. Da to tako, ajde, zamislim. Znači, privatni ključevi nam omogućavaju da mi pristupimo našim bitcoinima, koji su na blockchainu. Wallet zapravo sadrži taj tvoj privatan ključ, zamislimo to kao neki sef, i lokaciju gde se nalazi čamac, koja je opet dostupna. Znači kad kažem brat sam poslao Toniju, na blockchainu kad uđemo u istoriju transakcija, mi ne možemo pročitamo brat sam je poslao Toniju, ali možemo pročitamo tvoju javnu adresu na kojoj je smešten tvoj bitcoin, koju svi vide sa određenim balansom kad pristupe njoj. Ta adresa je poslala ovoj adresi. Čekaj, aj sad mi samo ovo pojasni. Da. Svi mogu da vide, znači da li to znači da svi mogu da vide koju količinu ja imam bitcoina? Tako je, ali ne mogu nikako da povežu da je to braca. Aha. Znači oni mogu vide adresu, neki spisak nekih slova i brojeva, da tu ima 3 bitcoina. Prolaznik na keju vidi moj čamac na bovi, ali ne zna da je to moj čamac. On vidi čamac na bovi. Tako je, ali ako ti dođeš u marinu i tu platiš članarinu i kažeš, vidiš prijatelju, ovo je moj čamac, evo ti članarina, ti si ušao u jedan centralizovan sistem. Taj bata može da kaže tom čoveku na keju, ono je bracin čamac. Tako je. I onda će svi da znaju da bracin čamac je obojen u zeleno, da u njemu ima magnete i narandžasto i da možda ovde negde ima sakriveni privatan ključ.